Podpredsednik gradskog odbora stranke Zajedno za Srbiju Milan Đurđević kritikovao je gradsku vlast jer je, kako kaže, nesposobno da vodi grad. S obzirom na to da smo svedoci da ovih dana kasne, odnosno velika dugovanja postoje i u ustanovama kulture i u školskim ustanovama, pre svega na komunalne troškove i na troškove grejanja, da i plate zapušenima kasne, Da nema neke velike komunalne izgradnje, onda nama tu praktično nije jasno šta se dešava s tim novcem u budžetu, koji su prioriteti. Dugovanja grada su velika, tvrdi Đorđević, a novac iz budžeta se po njemu rasipa. Zajedno sa za Srbima, plan kako da se izađe iz ove nepovoljne situacije. On se pre svega ogleda u tome da se mi zalažemo da neke nadležnosti grada treba da pređu na gradske opštine da, grad, da te gradske strukture ostanu se bave ključnim problemima znači za funkcionisanje grada, dakle dovođenje investitora i ostale ostale stvari koje su životnog značaja za sam grad, da gradske opštine preuzmu neke nadležnosti i da u skladu s tim dobiju sredstva za izvršavanje tih nadležnosti. Đorđanović kritikuje aktualnu vlasti što budžet puni od povećanja poreza na imovinu umesto da stimuliše privatni sektor u koji može da se zaposli više ljudi.